pre nego što bilo šta kažem, teo sam da vas zamolim za jednu stvar. Ovaj prsluk koji sam sad skinuo, taj prsluk nosili su naši drugari koji su se brinuli o vašoj i našoj bezbednosti, a ubeđujem vas nije bilo lako, zato što je bilo puno provokatora na putu do ovde. Ja vas molim da pozdravite ove ljude, to su naši prijatelji, to su naše kolege, bravo, bravo! Dobro, bilo je malo napeto na mostu, tako mi sa Novog Beograda smo stalno peške kući kad nema prevoza i ostalo šta da se radi. Ali je sjajno što smo sada tu, ja sam odrastao u 23. bloku i veoma mi je drago što smo sada na Novom Beogradu. Novi Beograd! Bila je malo duža šetnja, bila je malo teže nego prošlog puta, ali to je u stvari simbolično za našu ovu borbu. Ona će biti duga i bit će teška i nemojte sumnje u to. Velika je sila mraka ispred nas. Danas protestujemo protiv fantomskog rušenja, ali stvaramo našu silu koju više neće biti moguće manipulisati, koja će se suprotstaviti nepravdi, koja će ustati, jasno im poručiti da ortačko-burazerska otimačina koju sprovode neće proći! Neće proći! Neće proći! Tako je! Imali smo težak period za nama, nas su nazivali plaćenicima, oni koji su plaćeni da umesto javnog štite interese svojih ortaka, svojih burazera i braćala. I kumova. Nas nazivaju izdanjicima, a mi smo ti koji su izdani. Izdala nas je vlast na svim divojima, izdale su nas institucije, izdala nas je kvazi politička elita, ali evo ko vas nije izdao, pogledajte oko sebe, pogledajte! Ovo je naš grad! Naš grad! Naš grad! Čiji grad? Čiji grad? Čiji grad? Bravo! Skupili smo se ovde da zahtevamo ostavke, odgovornost i kazne u oni koji su umešani u zločine u Hercegovačkoj. Insistirali smo na odgovornosti gradonačelnika Siniše Malog. Predsednika gradske skupštine Nikole Nikodijevića. Govorili smo onima zbog kojih je sve to i napravljeno. Govorili smo o prevari zvanoj Beograd na vodi. Ali nije čudno da su se kriminalci udružili da naprave zločin. Nema tu ništa novo. Ali jeste skandalozno da im oni koji bi trebali da ih u tome spreče zapravo pomažu. Da policija! Lopovi! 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 Ali jeste skandalozno da oni koji bi trebalo da ih spreče u tim zločinima im zapravo pomažu, da policija ne izlazi na teren kad je građani zovu, da aktivno učestvuju u skrivanju dokaza, da lažu. Ali nema veze. Dok prevara raste, dok laži rastu, raste i potka. Prevara je očigledna. Laži su im očigledne. Evo im potka.
ali poruka je ista i za jedne i za druge i za treće, neće proći. I zato, ministar unutrašnjih poslova, znate ko je? Ministar unutrašnjih poslova, direktor policije, šef komunalne policije, moraju podneti ostavke! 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 Ovi ljudi moraju odgovarati krivično i politički. Ovo im neće proći. A to više nije parola. To više nije poruka. To je obećanje. To je vaša i naša obaveza. Jer ovo im neće proći. Neće proći. Neće proći. I to ne samo oko ovog državnog zločina zbog kog smo se ovde skupili. Naša je obaveza da stvorimo grad u kome ima mesta za najslabije od nas. U kome, kada si bolestan, ima ko da te pregleda. U kome imaš krov nad glavom. U kome funkcioniše javni saobraćaj. U kome si plaćen za svoj rad. U kome nisi iskorišćavan i nisi izrabljivan. U kome postoje zajednički javni prostori, a ne zabranjeni gradovi za povraćene. Jel to mnogo? Jesu to neki veliki zahtevi? Jel to nešto neverovatno što hoćemo da živimo dostojanstveno? Ali ne pitamo se mi tu ništa. Sve su uradili da nas ućutkaju, da nas ignorišu, da nas zaobiđu. Oteli su politiku od građana jer im mi u stvari smetamo. Smetamo im jer im ne verujemo kad pričaju o razvoju investicijama, a prave dilove u kojima izvlače javna sredstva svojim ortacima. Smetamo im jer kad odemo kod doktora vidimo da bolesnima nema ko da pomogne. Smetamo im jer tražimo da se ulaže u ravnomeran razvoj, u obrazovanje, u zdravstvo, u socijalnu brigu, a ne u građenje luksuznih naselja i podršku profitnim poslovima nekolicine njihovih ortaka. Ali najviše im smeta što nećemo da ćutimo i zato su i tu provokatori, zato nas napadaju, zato nas ućutkuju. Najviše im smeta što nećemo da ćutimo. Danas ponavljamo zahteve da se kazne odgovorni za fantomska rušenja i bezakonje blisko terorističkom činu u Hercegovačkoj. Ali danas ponavljamo zahteve i vama, i sebi, i onima koji su ostali kod kuće i dvoume se. Izađite! Proširite vesti! Pričajte sa prijateljima! Objasnite komšijama! Sve nas je više i na protestima i na drugim mestima! Mnogi već znaju kako se na pitanje čiji grad odgovara. Mnogi znaju, ali neka se čuje po svim ulicama i po svim trgovima. Ovo je naš grad, nek nemaju mira od nas, nek beže po Njujorcima i Roland Garrosima, nek se plaše nezadovoljnih građana. Nema odustajanja! Nema povlačenja! Zajedno smo u ovome do kraja! Čiji grad? Čiji grad? Čiji grad? Čiji grad? Čiji grad? Čiji grad? Pevajmo zajedno! Čiji grad? Čiji grad? Čiji grad?